Mi smo nekako odlučili da se priključimo ovoj jednoj velikoj državnoj i vladinoj kampanji povećanja nataliteta u Srbiji i u tom pravcu smo se odlučili, pošto nismo uspeli da smanjimo ni poreze ni akcize za bebi opremu, niti da povećamo trudnicama ove dodatke porodiljske i trudničke, niti da obezbedimo da očevi posle trećeg deteta odmah odu u penziju, onda smo na kraju rešili da uradimo ono što jedino i znamo, a to je predstava Mi čekamo bebu, samo ime kaže, dakle priča o raznim peripetijama. Nadamo se da će biti duhovito, tako smo se dogovorili, trebalo bi da bude smešno i trebalo bi da bude malo nežno, o raznim peripetijama oko očekivanja prinove i oko očekivanja deteta i konačno i samog dolaska bebe na svet. Mislim, to je, naravno, kao što sam i rekao, komedija pre svega, ali ako neko pokuša malo dublje da nešto pogleda, sem smeha kojeg će, nadam se, biti, sem muzike dobre i pevanja i, nadam se, i dobre ovako, zabave, mislim, ako neko pokuša da pogleda malo dublje, to je zapravo priča o ljudima koji predimenzioniraju sopstveni značaj. I mislim, u jednom običnom, normalnom trenutku i u normalnim okolnostima oni prosto sve pokušavaju da predimenzioniraju, davajući sebi veći značaj. Ali mislim, ovo ne zvuči kao neka politička poruka, niti mi to imamo nekakvu nameru. Dakle, pre svega nadamo se dobroj zabavi, kvalitetnoj i nadam se stvarno da će ovo biti predstava koja će mnoge generacije narednih beba još imati priliku da gledaju. Dakle, nadam se da će se dugo igrati, prosto bit će onako, nadam se, baš na radost publike. Tek smo krenuli sa probama, sve ide redovno, kako je i rekao direktor, dobra atmosfera, lepo se radi. Mislim, i ovde na kraju krajeva, evo ja sam već šesti put, nemam, mislim, šta da kažem, uvek se lepo radilo. Ansambl je predstava, nećete verovati, svih osam glumica. Tako da, zaista je ansambl predstava. Mislim, druga polovina oktobra bi trebalo da bude premijera. Nadamo se, ako sve bude po onome kako smo planirali, ako ne bude, ne daj Bože, nečega, što kažu, nepredviđenog.